Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u krugu večeras Tanja Radojević, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro večer i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i cijelom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušate nas na kanalu K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, region Zofingen Olten 103,4 MHz, region Baden-Wettingen 92,2 MHz. Kao i na internet stranici www.kanalk.ch i na našoj stranici www.radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga o krugu u krug. Uživajte! Es ist Dienstag kurz nach der 7. Ihr hört die Sendung Krug, der Kreis in serbischer Sprache live aus den Kanal K Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet und mit eingepackt mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW, Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Oltzofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder über das Internet www.kanalk.ch sowie auch www.radiokrug.ch. Und besuchen unsere Facebook-Seite Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend. Violeta Aleksić, Tanja Radojević aus Belgrad, Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivana Nikolić, mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleiben dran. Dobro večer, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija. Obećavamo vam dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. Podelit ćemo sa vama aktualne vesti iz umetnosti, sporta i razonode, ali ćemo morati kao u svim dosadašnjim emisijama dotaći neizbježnu temu COVID-19. Večeras u direktnom uključenju sa nama i vama Vladimir Miletić, tvorac serbiinfo.ch i Marko Luis, naš veliki umetnik iz Beograda. Iz kruga o krugu u krug večera za vas. Program pripremili Tanja Radović, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobro večer vam. Želi vaš Radio Krug. I nakon naše himne Krug putujemo za Tičino gde nas čeka Vladimir Miletić, tvorac već popularnog Serbi Info na kojem svakodnevno dobijemo brdo korisnih informacija, ali i neko ko se bavi humanitarnim radom. Pre 10 godina otprilike stigao je iz Beograda u Lugano, kako on kaže, zbog ljubavi. U Srbiji je studirao političke nauke, a onda se rodila ideja o portalu Serbi Info. Od tada pa do danas Vladimir je toliko toga uradio na gradnji kulturoloških mostova između Srbije i Švajcarske. O kulturi, istoriji, delima i podršci razgovaramo odmah nakon muzičke pauze sa Vladimirom Miletićem. Pozdrav iz Zatičino iz Araua. Vlado, dobro nam došao u Radio Krug. Ćao, jel se čujemo dobro? Ćao, čujemo se, bolje vas naš. Mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu i jako mi je važno što smo se pronašli, što i nije bilo nekako teško, što kažu ljudi, slični se sličnima raduju. Tako se i nađu, jel tako? Tako je, da. Mi smo slušalce uveli u priču o tebi, ali da krenemo od početka. Dolaziš iz Beograda, studirao si političke nauke i onda se obrao u Švajcarskoj. Kako i zašto baš Švajcarska? Sklopom okolnosti, eto, supruga je Švajcarkinja, tako da... Stvarno? Zbog ljubavi došao te godine u Švajcarsku i još uvijek sam ovdje. I kakvi su tvoji prvi utisci u Švajcarskoj bili tih godina kad si došao? Pa prelazak iz jednog višemilijonskog grada u jedan grad od 70.000 stanovnika kao što je Lugano, mislim, bio je onako ne lak, iskreno da kažem. Znači, bilo je dosta teško, trebalo se naviknuti, nova sredina, novi sistem... Sve je totalno bilo drugačije. Da. Samo moram da ti kažem, pre emisije smo imali onako kao turističkog vodiča kroz prelepe predele gde živiš i moram ti kažem da smo malo ljubomorni, onako gledamo kao onako da smo na moru, ono jezero kod vas tamo i rekli smo da ćemo da ti dođemo, samo da znaš. Da,
Dobrodošli, evo ja vas čekam ovdje, ne, Lugano i ceo Ticino stvarno prelep, tako da vredi, vredi doći posjetiti. I napravimo neku reportažu nakon licu mesta. Naravno, naravno. A onda ti nama dođeš, mislim, to si nam dužan, to smo se dogovorili. Dogovorili smo se, da, uzvratimo posjeću. Tako je. I onda dolazi ta ideja o stvaranju Serbiji Info. Kako si došao na tu ideju? Pa jednostavno iz potrebe, jer kada sam došao ovde, te neke osnovne informacije koje su mi bile potrebne, nisam ih mogao da pronađem na maternjem jeziku, nisam mogao da pronađem čak ni na engleskom, italijanski nisam govorio. I onda eto, sve još jedno par studenata koji su studirali u Luganu, došli smo na ideju da pokrenemo portal Serbinfo, da pružimo te neke osnovne informacije, te prve informacije, kako oni ovdje to nazivaju, ljudima koji žele da krenu u svoj život ovdje u Švajcarskoj. Da si tek došao, tad Radio Krug nije postojao, inače bismo se vrlo brzo našli. Da. Ali to Bože... je 2014. godine kada smo krenuli, znači... u realizaciju projekta. A znači od 2014. traje čitava priča. Da, da. Mnogo toga ste uradili. Na vašem sajtu zaista može sve ono što je aktuelno u Švajcarskoj da se pronađe. Vrlo čitko, vrlo lepo napisano i u kratkim crtama bez nekog lutanja. Koliko ljudi radi sa tobom na tom portalu? To je, mi imamo redakciju koja broji za sada 3 članova. Znači svi su ovdje iz Ticina. Planuje proširenje na teritoriji cele Švajcarske, znači u nemačkom i švajcarskom delu, u nemačkom i u francuskom delu, tako da polako radimo na tome da budemo uspeli da skupimo tu ekipu koja bi pokrila eto i te delove gore malo iznad Gotarda, što mi kažem. Ne sumnjivo ćeš ti to naći, pošto ovo je stvarno jako lepa stvar i mnogi naši sunarodnici koji su tek došli su bukvalno prvo na što su naleteli, to je bio Serbinfo, pa onda moram da pohvalim i onda Radio Krug. Tako je, pa to je bila eto ideja, znači za te ljude koji su upravo došli, ti novo pridošli migranti u Švajcarsku koji su srpskog porekla ili drugih zemalja sa Balkana koji govore srpski jezik, tako da im, ja mislim da je taj sajt stvarno od koristi. Je li bilo teško tako nešto realizovati? Mislim, s obzirom na naš, moram da kažem, mentalitet ljudi, kako su oni to prihvatili na početku? Ja, od samog početka bilo dobro prihvaćeno, nije tu, oni su eto, dobili mogućnost da mogu da čitaju nešto na svom jeziku, da mogu da prate aktuelnosti švajcarske na srpskom jeziku, pošto mi između ostalog radimo i to da sve ove aktualne stvari, od eto, na primjer, tih nekih narodnih inicijativa, referenduma o kojima treba da se glasa, da pružimo mogućnost ljudima da pročitaju te teme na maternjem jeziku, da ih bolje razumeju. Bravo. I da eto, aktivnije učestvuju u tom političkom životu između ostalog. Kao i sve ostale teme koje se tiču pre svega strana u Švajcarskoj, ali i ostalih sfera društvenog života. Vrlo često imate pomoć i našeg dragog magistra Živka Markovića koji sa vama sarađuje, je li tako? Tako je. Imamo taj jedan odeljak na portalu koji govori o tim nekim istorijskim zajedničkim tačkama srpskog i švajcarskog naroda. Tako da ima zaista dosta interesantnih tekstova koji govore o tome. Od Mileve Marić, Nikole Pašića, do svima poznatog Arčibalda Rajsa, da ne nabrajam se sve. Znači, zaista da, baš ih ima. Priče koji ljudi eto, nisu imali zaista ni ideju da tako neki ljudi su koji su ostavili traga u srpskoj istoriji, da su u stvari deo života proveli u Švajcarskoj. Odlična misija i dopada mi se baš što imate taj odeljak, prvenstveno zbog toga, dopalo mi se ono malo pre, zato sam ti podigla like ovako, uvijek treba tražiti zajedničke tačke i onda krene to međusobno upoznavanje, a ti si imao veliku podršku i švajcarskih medija, zaista su pružili i razumevanje i prostor medijski za ovo što ti radiš. Jeste, švajcarske medije, pre svega ovi ovdje u Ticinu, su našli eto, drugu stranu, stranu, znači u srednjačno nekog i srpski zajednicarski mogu da razgovaraju o raznim temama, tako da zaista imamo kontakte kada su teme aktualne koje se tiču srpske zajednice u Švajcarskoj, kontaktiraju nas, razgovaramo, mi isto šaljamo eto, često i saopštenja po nekim temama, tako da neki naš stav, u smislu stav srpske zajednice koja živi ovdje u Ticinu, tako da postoji ta saradnja, postoji komunikacija koja je stvarno na zavidnom nivou.
Svaka čast, ponosni smo na vas, moram da kažem to, a pogotovo zbog sledećih stvari koje ćemo da ispričamo, ta humanitarna strana Serbi.info, koje je krenulo od prošle godine, naime radi se o baby fensteru, nešto što je česta pojava, mislim, kad to kažem česta pojava, zaista frapantno zvuči, ali takvi slučajeva ima, ali su ovde rešeni upravo kroz projekat baby fenster. Ti ćeš da objasniš našim ljudima šta je to i zašto si tu ideju realizovao prošle godine u Srbiji. Pa mi smo krenuli u realizaciju te ideje, to je, znači, postoji taj projekat na papiru i mi smo krenuli prošle godine, imali smo ni sastanaka u Beogradu sa, sa nadležnim organima u Srbiji i ideja je bila jednostavno da taj projekat koji ovde jako dobro funkcioniše i koji je smanjio broj napuštenih beba ili dece od strane majke koje dođu u tu situaciju da žele da napuste svoje dete, da je to regulisano na jedan jako human način. Što nije slučaj u Srbiji, ogroman je broj takvih slučajeva u Srbiji. Nažalost, preprošle godine smo imali 33 slučajeva napuštanja beba u neadekvatnim uslovima, tako da smo jednostavno u jednom trenutku je odlučili smo da krenemo sa tom pričom, kontaktirali smo s tom pričom i onda smo prošle godine kontaktirali direktora te fondacije u Švajcarskoj koja vodi projekat u Bazelu i na teritoriji cele Švajcarske i onda on je veoma pozitivno prihvatio tu ideju, došao je sa nama u Beograd, bio na svim tim sastancima sa nama i krenuli smo polako, on nam je praktično dao taj know-how kako su oni krenuli, kako da implementiraju taj projekat, kako su implementirali taj projekat u Švajcarskoj i dali su nam ideje i pomoć u smislu da to uradimo i u Srbiji. Nažalost, sa pandemijom i sa koronavirusom je sve to malo zaustavio, tako da eto, nadamo se sada kad se bude malo smirila situacija da krenemo ponovo u nastavak realizacije tog projekta. Ovo je zaista veliki projekat i skidam kapu za tako nešto, trebalo je i hrabrosti i želuca za tako nešto, moram iskreno da budem, jer toga se ne prihvata bilo ko i treba zaista imati projekat jedan kroz jedan kao i snage da bi se krenulo tu priču. Ja verujem da ćete vi zaista biti uzori za neke slične projekte. Kad smo već kod toga, ja verujem da ti već toga imaš bez obzira na koronu. Da. Što se tiče drugih stvari, toliko je stvari koje ovde u Švajcarskoj funkcionišu na jedan toliko lak način da sve to praktično može da se vrlo lako implementira u Srbiji, da neke stvari koje ovde funkcionišu na jedan odličan način, da to primjerimo isto i dole i da pomognemo eto i u razvoju same zemlje, ali i u tom nekom svakodnevnom životu naših građana. Pomenuo si pandemiju, sve je stalo, događaj, ništa, nula bodova, druženja, neka kulturološke vrste ne postoje, sem ovako online priča, šta ti misliš o tome? Pa, slušajte, što se tiče tih nekih online dešavanja, mislim da su baš krenula kada je bio i lockdown, eto imamo na primjer filmski festival u Luganu koji je imao svoje izdanje ove godine, praktično online, jedan od prvih festivala, ja mislim čak i u svetu koji je krenuo sa online festivalom, na kom su eto putem aplikacije Zoom ljudi mogli da gledaju filmove, da imaju debatu o tim filmovima, tako da, nažalost, situacija je tako bila da to moralo tako, ali eto, našlo se neko rešenje. Ostalo neka druženja, neke druge kulturne aktivnosti, nažalost u smanjenom broju, ali polako sve to kreće, da se vraća, videće. Ne misliš da mnogi ljudi, naši prijatelji uglavnom kažu, počinje jedno novo doba predstavljanja i kulturnih događaja i bilo čega, ti si upravo pomenuo festival filma gde smo imali našeg sunarodnika koji nas je verodostojno predstavio. Da. Direktor Snyder Movie Film Festivalu u Luganu je naš čovek, tako da to je njegova ideja bila i samo kreiranje tog festivala, ali je ta realizacija ove godine na putem online medija, tako da... Možemo da kažemo njegovo ime, Vlado? Da, on je Drago Stevanović, se nadam da će on biti uskoro, kao što smo pričali gost u vašoj emisiji, tako da će... Jedva čekao!
Jedva čekam, zato sam ti navela da kažeš, jer takvi ljudi trebaju što više da se predstave. Tako je, da. Našim smo, na primjer, i online dešavanje koje su organizovali srpski akademici, udruženje srpskih akademika. Jeste. Na primjer, Serbia Open. Mm-hmm. I još neke slične evente, kako ih oni nazivaju, koji su imali online. Tako da to je jako dobro funkcionisalo. Oni jako lepo... Jako lepo to rade, imali smo prilike da sa njima razgovaramo i uvek su radoviđeni gosti u Radio Krugu, tako da zaista kad pogledam recimo šta se dešava u poslednje vreme, većina možda neke starije generacije misle, eto stalo je sve, nema tu publike, nema bine, uvek postoji modus vivendi za svaku situaciju, a vi ste upravo pokazali mnogim stvarima kako se to radi, znači idemo dalje, što kažu ljudi, uvek može da se nešto uradi. Da, ne postoje prepreke, to očigledno je da se pronalaze uvek rešenja, da se radi te neke ideje i tako da, ja mislim, i pogotovo mi, kada su u pitanju naši ljudi koji to vode neke stvari, neke projekte, to očigledno ništa nije problem da se vrlo lako pronađu sva rešenja. Zato ćemo mi naći obavezno rešenje, dođemo do tebe i ti dođeš kod nas i onda da napravimo neku priču, neki filmić, što da ne. U svakom slučaju jako sam srećna što smo uspostavili kontakt i mnogo nam znači što podeliš ponekad neki naš post, jer mi često delimo vaše postove, bitno je da se sazna o tome. Vreme nam neumoljivo curi, već je 21. minut. Mnogo pozdrava ti šaljemo i Zaravu i želimo ti svaku sreću i puno uspeha u svemu što radiš, a vi dragi slušalci pronađite serbiinfo.ch, imate šta i videti i čuti i šta ti kažem Vlado, dobrodošao uvek u krug. Hvala vam, bolje vas našao i sarađivat ćemo se i u kontaktu. Eto, mahanje, drago nam je što si deo naših krugaša, pozdrav. Pozdrav, svako dobro, prijatno večer. Prijatno, bio je to naš, moram odmah da kažem da je naš Vladimir Miletić, sjajni mladi ljudi koji zaista rade prave stvari, je li tako, Tanja? Ajde sad da kažemo na mlađima sve tosta, ali je dobro da ih ima i da imaju volju da rade i ono što je najvažnije da se ta nova generacija, da ih tako nazovem, jako lepo snalazi i ima jako dobru saradnju sa Švicarcima. Moram da kažem da tu dobro kod Vlade, recimo slučaj da je došao iz Srbije pre 10 godina i tako se lepo uklopio da to nije normalno, mislim, vrati sad našu generaciju kad smo mi došli, bilo je mnogo, mnogo teže. Mnogo teže i drugačije vreme bilo. Jeste, a do duše studenti odavde, oni imaju pravac od ovde, ništa kako to treba da se radi. I drago mi je zaista što ta deca razmišljaju o gradnji mostova, što kaže Milanković, arhitektura nije samo graditi mostove, nego kroz svoja dela predstaviti svoju zemlju, zemlji domaćina. Zbog toga slušamo šta? Budite prinčevi, princ Igor. Ističina, idemo za Beograd, tamo nas čeka sjajni Marko Luis. Verujem da svi znate o kome reč, sin slavnog Luisa je već godinama u samom vrhu scene, a njegov autentični zvuk donao je jedan novi talas muzike koje se ceni i kod nas i u svetu. Sarađivao je sa velikim imenima scene kao što je Božo Vrećo, Vasil Hadžimanov i Vukaši Marković, svetska muzika koja se voli na prvo slušanje, ili drugim rečima Marko Luis. O umetnosti, životu i muzici, odmah nakon muzičke pauze, naravno, slušamo Marka Luisa. Halo, halo, da li se čujemo? Pozdrav i zarao za našeg Marka Luisa. Ćao, ćao. Ćao, pozdrav. Čujemo pokušam samo slušalice da nađem. E, uvijek frke s tim slušalice. Poranili minut i po. Poranili smo da te što prečujemo, mnogo si nam nedostaje, moramo da ti kažemo, ali mi to nadokradimo lepo slušajući u svakoj emisiji tvoju muziku, pa eto, bilo je krajnje vreme, se vidimo, majke mi. jeste, baš je bilo prošli put kad smo se čuli i videli, to je bilo nažalost, nije uspeo koncert da se organizuje i onda nas je zeznula i ovo i ono, pa... E, znaš šta, kad si malo pripričao o onome, kad si trebao da dođeš, podsjećaš na me na ljutu ranu, mi se jadni spremili ovde, sve, Evica, mi ovde, još uvek mi teško. Ja sam
pravo da svima da vam kažem ono, samo što mi suze nisu krenule. Nama jesu, Marko, jesu. I da ti kažem nešto, za godišnicu Radio Kruga bio si sa nama, samo da ti kažem, non stop smo pričali i o tebi i o svemu, to mi rekli smo, da. Čim korona prođe, pa ako treba, peške imam da dođem do Beograda, Marko dođe ovde. E sad, ovo smo sve privatizovali, ali može nam se. E tako, gde si Marko, kako si? Neka smo. E, super sam, evo sad sam bio malo po gradu sa, sa sinom i sa ženom, uživali malo danas. Je bilo onako, nije prevruće vreme, pa smo malo bili po Kalemegranu, uživali malo, vozili se sa trotinetima i tako dalje. Super se osjećam i spreman sam posle da idem i na... i u studiju da malo raduckam, stigli mi neke nove sprave, pa da raduckam malo na neke nove pesme. Jel se to neka nova pesma Krčka u Markovoj muzičkoj kuhinji? Pa, Krčka se veoma. Evo, u nedelju snijam spot i to se nastavlja saradnja koja je bila počela prošle godine sa Clean Bandit. Što smo obradili Rockabye i ove godine zajedno sa jednom drugim svetskim brendom i bendom radim opet jednu novu pesmu i snima se jedan super spot, pesma je odlična i bit će sjajno. Sredinom septembra će da izađe. E, molim te, premijeru za Švajcarsku rezerviši za Radio Krug. Naravno, apsolutno. Reci ti meni, evo, malo pre smo pomenuli ovu pandemiju i čitavo ovo ludilo što nas okružuje. Šta misliš ti o tome? Kako ćemo da se družimo? Šta će to? Kako će to da izgleda? Pa, u suštini, ja sam prvi taj srećen sa često moje kolege isto po gradu, ili slučajno, ili kad negde se isplaniramo i dogovorimo i tako dalje. Uglavnom, ljudi čekaju da prođe, a ja se ne bi oslonio na to. Najlakše je čekati, super, kad se to sve popusti, kad svi budemo mogli da nastupamo i tako dalje, lako ćemo tada, mislim da će onda to, ali treba nekako da smislimo šta da radimo do tada, to može da traje 3 meseca, to može da traje možda i 2 godine. Tako da ja smišljam neke super ideje koje će pokušavam vrlo brzo, još neću da vam otkrijem, radim na tome punom parom, da nekako izvedem koncerte za sada, eto, u Beogradu, na Novom Sadu i recimo u Nišu. Jao. I eto, da vidimo da li nešto i u Sarajevu, da vidimo da može i van Srbije, ili tako nešto. Pa sad gledamo šta je moguće, imam neke baš dobre ideje. I tako da ja ne odustajem i hoću da pokušam i da se povežem opet i sa mojim ljudima i sa ljudima koji vole moju muziku. I ako nam ne daju, i odnosno ako im je bezbedno, naći ćemo jedan put gde možemo svi da budemo bezbedni, a opet da ćemo svi zajedno. E, mnogo volim ovo što si rekao, moramo da nađemo i put, i tvoja pesma kaže pokušaj, nema odustajanja. Mislim, najlakše je sad sesti i okretati prstiće kao dok se paučina ne skupi, ne može tako, jeste, mora se raditi. Ako se čeka, onda samo, ja mislim, strah je već. Sve veći, veći stres, a ja mislim da je stres, panika, da stres, panika i strah, da je to najveći virus i da je to što od čega najviše razboljevamo u ovoj fazi, tako da mislim što manje gledati i pratiti medije i televizije, takve medije, sve Radio Krug, da. nego ono, voditi računa, ne mora sad da ližemo stepenište i tako dalje, nego eto, družimo se sa najbližima na distanci i čekamo, bit će okej, mislim, bit će sve okej ako svi se plašimo i staknemo u kući i ne izlazimo napolje i gledamo vesti, od toga nema ništa. Mnogo si lepo ovo rekao, najgora stvar posle pandemije u stvari jeste strah. A... Nije posle, i dok je pandemija, to je najveći virus. Ja pa jest, jest. Ovo su stvari, mislim, koje su jako, jako teške za naše psihe. Kad nas neko zatvori u kući i kaže da ne izlazimo. Mislim da je sve vreme zeznutu za psihu, zato treba glavu čuvati. Pogotovo je za klince, ti imaš sina, objasniti sad detetu je ne možeš, ti napoje se igraš, pogotovo sad ova školska godina, pa onda online škole, mislim, kako se ljudi dovijaju da bi mogli uopšte, što kažeš, da ostanu u nekom kontinuitetu, bilo koji posao da je u pitanju, ali što je nama je jako bilo bitno, baš kad je sve to krenulo, mi smo radili čak i od kuće i tada smo u stvari shvatili našu misiju, pošto je kao kulturna emisija kulturnog karaktera, umetnike nekako podržati, tada je bilo potpuno jasno da u ovom ludilu mora da postoje ovakve
institucije i misije koje zaista umetnike podržavaju u svemu, jer moram da kažem, sve na stranu, znamo svakome je svoje najgore, što kažu, ali umetnici su zaista bili oštećeni najviše, pogotovo prvi talas, onaj koji je bio, ne znamo šta da radimo, svirali smo i pevali smo online, mi smo imali akciju Umetnost protiv loših vibracija, ti si bio isto online, je li tako? Da, jesam. Znači ima, da. Da, jeste, kultura je u suštini, kultura se prvo ukida i zadnje se vraća. Tako da verujem da je veoma teško za ljude koji žive od honorara, koji žive od honorarnih poslova, od glumaca, muzičara do eto, bilo šta. Verujem da je jako teško, pogotovo ovdje na našim prostorima, pošto uglavnom ljudi rade na svoju ruku, nemaju nikakvu pomoć ni od države. Mislim, vrlo malo ljudi su prijavljeni kao slobodni umetnici i tako dalje, tako da verujem da je veoma teško i... Znam da je teško, tako da, eto, ali nije, mislim, nije ni mnogo drugačiji drugim državama, mislim, nije. Čak i u Nemačkoj gde je sve organizovano, ja mislim da je veoma teško, težak period za honorarce. Baš sam pratila i Nemačku i Austriju, uopšte sve države su imale, ali što je neverovatno, mislim, moram to da kažem, uvek kad je najgore, upravo umetnici se popnu onako na binu, na taj pjedestal, sveg bola i pevamo, i recitujemo, i glumimo, ništa nam nije kao sve dobro, svima dobro oko nas, e sad, kad treba da dođe umetnik na red, damo se nešto pomogne, kao, ej, aj posle nešto, kao, pa nema posle. Ali u suštini, realno, najbolje pesme i najbolja dela su stvorena u fazama, u nekom vremenu, lošijem vremenu, u nekom buntovničkom svetlu, da li to bio rat, da li su to neki post, da li je zarobljenici u zatvoru, bla, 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 znači tu su uvek ispale i najbolje, i rodile se najbolje žanrove. Najbolji žanrovi. Baš smo počeli od prošle emisije nekako, kako to samo dođe od sebe. Pričali smo o Čekaj me, ja ću sigurno doći, zaista jeste ona pesma nad pesmama. Danas je na repertoaru Lejla, znaš o čemu se radi, ali ajde da kažemo, nisi ni ti imao lag period, postoje stvari koje si obradio obradom oca, ja mislim, postoje jedna pesma, koliko je bilo teško raditi na tome? Nisam čuo, nešto je prekinulo, pa nisam čuo još, samo da ponoviš. Ti si odrastao u Nemačkoj koja je uticala na tvoj muzički pravac, ali eto, ne mogu da ne pomenem da si sin svog oca koji ima taj lujsovski ton u glasu kao što i ti imaš, i koliko je bilo teško odrastati van Srbije i kasnije, verujem da si neku obradu u njegove pesme isto radio, jel tako? Koliko je bilo teško to sve? Mislim, odrastati u Minhenu je bilo meni super, imao sam divno detinjstvo. To što je moj otac bio uvijek tamo vamo, ja sam navikao na to da je nekako... Imamo isti problem, i ja sam imao takvu godinu. Tako da ja ne znam ni za drugačije, tako da mi je to isto bilo cool. Došao sam u najboljem trenutku ovde da živim i isto mi je jako lepo. Kada sam obradio neke pesme njegove, nije mi bilo teško zato što sam odlučio da obradim neke pesme koje... Ljudi nisu čuli, mislim, ja sam čuli, to postoji na ploči, ali nije bilo popularno, tako da, kao što su pesme neke obrade kao Cveće cašmalo, Doviđenja, sad za novi album spremam isto jednu pesmu koju bukvalno niko ne zna, ali postoji, koja je u epohi Južnog vetra, tako da mi to uopšte ne pada teško, mislim, ja drugo nešto, kad neko traži da obradim, ne kuni me, naružimo majku, opa, slike oko, to ne bi radio. Neću da kažem nikad, ali ne želim to da obrađujem. To su njegove stvari, to je njegov glas, to je njegovo, svi ga znaju po tome. Bravo. A eto. Ovo si mnogo lepo rekao. Ovo si mnogo lepo rekao i treba raditi na tim pesmama koje, a postoje toliko lepi pesma. Ima baš dobri lepi pesma, evo sad za sve slušalci Radio Kruga, da poslušaju pesmu, recimo, Kiše liju. To je jedna pesma koju baš malo ljudi znaju. Piši, Tanja. Pa Tanja piše. Ili gde nestaše one pesme stare. Eto, to su dve pesme koje su baš dobre. Eto, moramo da ovako viš. A jedno čekamo to u tvojoj verziji. Šta ćemo još da kažemo slušalcima kao neku poruku nas umetnika u ovom ludom vremenu? Pa evo, ono što sam već rekao, da čuvamo glavu, da gledamo
da više pričamo međusobno o nekim stvarima i da kažemo svaki kamen koji nam je na putu, da ga barem pet puta okrenemo i da se zapitamo da li to stvarno kamen ili nije. Tako da je nekako sam nekako doći do nekih odgovora, ne slepo verovati. Usvojit ćemo te majke. Kako si ovaj? Majke mi, ali pazi, toliko je emocije. Sećam se prvi put kad smo razgovarali, to je bilo ono što kaže ljubav na prvi pogled. Sin, majka, gotovo. Šta te nisam pitala ovog puta, a htjela sam te pitati, nego buljim ovako i slušaj me, oduševljavam se. Tvoj prvi... Ne, imam iste slušalice, to su super slušalice. Jel da? Ali ne trenutno. E, kaži ti meni, prvi kontakt sa nekim tvojim prvim bendovima, pa ono kao sad, kako je to izgledalo? Ako misliš, moj prvi bend... Pa početci, pa kao sad, muzikom, da. Pa, paralelno je to bila Marakuja, autorski bend, mislim i tada i Marakuja je bio polu autorski, polu cover bend i St. Louis bend, koji je bio čist cover St. Louis, band. Ja. I to je... St. Louis Band je to je ekipa s kojom sam se spojio 2007. godine i dan danas smo band i volimo se kao porodica, tako da su to bili klubske svirke, svirali smo svuda po Beogradu, pa po Srbiji, pa po regionu, pa privatne proslave, svadbe, sve, ali opet nekako u našem fazonu, paralelno je išao taj naš band Marakuja, sa kojim smo stvarali neku soul muziku, neku muziku uz koju smo mi odrasli, koja se u suštini nije toliko ni ovdje slušala. Jeste klasična soul muzika, ali ovo je bila neka kao nova soul, neo soul muzika koja nije se toliko ovdje ni čula, i onda smo tako i približili ljudima i ljudi su počeli da slušaju malo taj jazz, soul. Mogu da priznam i malo zahvaljujući Marakuja bendu i tako. Ne, ovo što radiš je zaista autentično i sećam se kad smo prvi put pustili tvoju pesmu, bilo je 30-godišnjica kanala K, da su Švajcarci oko džuskali ko ono, kakav glas, kakva muzika, kažem, našo gore list. Ponosni smo na tebe, moram da kažem, ja pričam kao vodopad. Tako sam uvijek kad sam srećna, možeš da mi razumeš. Super, ma baš je dobar, lep je razgovor, ja volim kad... Ma da bude spontano, nećemo više ono, tako. Mislim sve u redu, mora se držati ta neka granica, ali da bude, eto, pričamo na kafici što kažu. Radio se sa Božom Vrećom, zatim sa Vasilom Hadžimanovom, velika imena, kako je bilo raditi s njima? Pa, jedinstveno, stvarno, Vasil i ja se dugo znamo, uvijek nekako, ili se iz daleka... pozdravljamo ili se, mislim, svakog i naši roditelji znali i onda nekako u nekim trenucima smo se više sprijateljili zato što onako zbližili na nekim žurkama druženja, neke slave, uvijek se nekako spojimo, tako da meni samo mogu samo da kažem da je njegov energija, njegov izraz me apsolutno inspirisao u toj saradnji gdje smo baš pevali, odsvirali zajedno Doviđenja, pesma koju je moj otac pevao na jednom uživo albumu. Za Božu Vreću, to je samo mogu jedno da kažem, to je magija raditi se. On je magičan, on je zaista magičan. Mnogo je lepo kad jedna takva energija ima potpuno povjerenje on ima potpuno povjerenje u mene u studiju kad funkcionišemo, to je samo, on je jedna ruka, ja sam druga i to samo se onako se kopa i pravi se, stvara se nešto i to se dešava da mi za 4 dana uradimo 14 pesama. Za 4 dana? Wow! Tako je, da. Respekt. Tako da li na stage-u s njim ili u studiju ili na kafi, stvarno je čovjek koji možda inspiriš. Evo, veliki pozdrav za Božu Vreću, ja bih jako volao da se on nama javi isto za Radio Krug, to bi me jako radovalo, ali eto, ko zna, možda je ideja da sa njim dođeš zajedno ovde, on je dolazi, inače često je bio ovde. Sve sam pratio, čak sam jednom, ja mislim i trebao da idem s njim, ali ja nisam stigao, imao sam ja neki nastup, pošto sam u jednom periodu smo puno zajedno nastupali, bili smo u Švedskoj zajedno, bili smo svuda po regionu, trebali smo u Nemačkoj zajedno da sviramo i onda nekako, pošto smo i paralelno, on ima svoju priču, ja imam svoju priču, ja imamo tu zajedničku priču, i onda nekako kad sam ja imao svoje nastupe, nisam mogao da nastupim.
Eto, ko zna, možda se čeka baš ono pravo mesto i pravi trenutak i daj Bože da to bude Cirih. Eto, onako poslala sam energiju i da nas prođe ova korona, da ostanemo zdravi i mentalno i fizički i psihički, što kažu, sve onako zajedno. Zadržali smo te puno, uzeli smo ti vreme, ali nam je bilo drago da te vidimo. I želimo ti svaku sreću, puno, puno uspeha i zapamtit ćemo ove dve pesme. Pa onda jedva čekamo tvoju verziju. Eto. Veliki pozdrav. Pozdravljam vas i pozdravljam Cirih. Nadam se da će doći nekad uskoro opet. Pošto sam bio jednom u Cirihu na koncertu D'Angela i to je bilo to. Ma doći ćeš, ja ti garantujem to. Mislim, Bože, rekla sam, ali tako će da bude. Znači, veliki pozdrav poljubci Zagrlja i za porodicu takođe. I uvek si rado viđen gosta u Radio Krugu. Puno pozdrav, ćao. Ćao Marko. Mnogo lepo čuti njegov glas i čuti njegovu energiju. Prosto se to osjeća. On je toliko iskren i zato sam uvek ovako srećna kad imamo te naše krugaše. Jel' tako? On raste u jedno veliko dete. On raste u jedno veliko dete. Ali ne smemo da izgubimo to dete. Pa da, pogledaj me koliko imam godina. Pa. Pogledajte koliko imaš godina. Nismo izgubili to dete i to dete ne sme da se izgubi. A pogotovo kad je noć. Da. 47. minut, kad bre ode ovo vreme, Tanja? Joj! Uz ovakve goste uvijek idemo. Tačno. Evo, novosti, u stvari su stare nove novosti. Naši prijatelji Kulturni centar Soko su počeli sa radom još od 10. augusta i eto, ako ste u blizini Munhenštajna, a imate talentovane mališane, prošetajte sa njima do Štoker Štrasa 30, gde vaši najmlađi mogu od 10.30 do 11.15 da nauče mnogo toga iz srpske tradicije kulture, a za one malo veće klince i klincese sredom i nedeljom su odvojeni termini za tradicionalno srpsko pevanje. Naravno, umetnički centar Soko misli na sve talente za vas i nas koji volimo tradicionalnu pesmu, a želimo da se pridružimo ovom centru. Termini su po dogovoru. Sve što želite možete saznati putem maila kunstcentrumsoko.et.gmail.com, sve neke tačke, je li tako? Ili na njihovoj Facebook stranici. Sve informacije su jako čitljivo one označene. Border Fina zove 5. septembra na jubilej petogodišnji. Vanja, čekamo da se vratiš iz Bejruta i brinemo. Frau Kukachskertli je otvoren do 6. septembra. Tamo ko voli burek, a ko ne voli burek, može kod naših momaka koji se zovu Volim burek da probaju ono naše. Uz jogurat, jel tako? Šta ćemo dalje? Ništa, slušamo. U stvari ne. Imamo jednu priču, a onda ćemo da slušamo. Radi se o pesmi Lele. Znaš kako je nastala? Tanja, ti znaš. Aha! Ne znam da li znate, dragi slušalci, da je pesma stvari posvećena Patty Boyd, u koje je Clapton bio zaljubljen, a koja je bila svojevremeno udata za George Harrisona, Beatles i te priče. Kao posledica toga nastala je Lela, pesma naslovljena prema istoimenoj knjizi o zabranjenoj ljubavi. Na njoj možete čuti jedan od najboljih gitarskih sola i Claptonov očenički vrisak. Bacili su mi na kolena. Kako to rade, nemam pojma, ali verovatno, eto. U mirije vremena kada su Eric i Patty bili u sigurnoj vezi, Clapton je napisao Wonderful Tonight o tome kako je Patty lepo izgledala dok je birala haljinu za večerni izlazak. Muškadini, ovako se voli žena. E, a sad ćemo slušamo Lejlu i idemo dalje. 51. minut, Tanja, sport, COVID, sve ostalo što se spremila. Odakle da krenemo? Tamo gde manji boli. Ajde, kako ti kažeš? Gde manje boli? Manje boli US Open. Jel da? pričaj. Ovako, juče je krenuo US Open. Uh-huh. I to je turnir koji se igra takođe u Njujorku i traje do 13. septembra. Igra se na Flushing Meadowsu bez, naravno, prisustva publike, nažalost. Srbija ima 6 predstavnika. Od naših tenisera učestvuju Novak Đoković, Dušan Lajović, Filip Krajinović, Miomir Kecmanović i Laslo Đeri, dok je jedina srpska tenisarka u Velikoj Jabuci
Nina Stojanović. Novak Đoković i Filip Krenović su igrali prošle noći i izvojavali su pobedu i bravo, bravo, momci. Ušli u drugo kolo takmičenja. Danas će na teren izaći Nina i Momir i Laslo. Od najboljih 100 tenisera desetorica neće igrati. Prvi favorit je naravno Đoković, pošto nema Nadala, nema Federera i tih, kao što sam rekla, desetorice najboljih, da ih ne nabrajam. Nagradni fond je 53.402.000 i ove godine ćemo dobiti novog pobednika, da li će biti Novak ili neko drugi, u svakom slučaju bit će nov pobednik jer je prošle godine ovaj turnir osvojio Nadal. Eto, vidiš. Mere predostrožnosti i zaštite su veoma velike. Jel da? Svi teniseri su u jednom hotelu, ne smiju nigde da idu, mogu samo na teren za... Znači nema ono druženje, terasice? Ne, nikakvo, nikakvi izlasti, ja, nema ničega, samo znači treninzi i mečevi. Bože, kako meni nekako se čini kod na silu, bre, hoće tu neko zadovoljstvo da se iščupa. Pa nešto. Ne znaš što ti kažem. Nešto. Dalje. Što se korone tiče, danas je ponovo velika cifra u Švajcarskoj u odnosu na veličinu zemlje. Moje lično mišljenje je veliko, 216, s obzirom da je juče bilo 162 osobe, a prethodnih dana i preko 300. Još uvijek da cifra jako visoka. Mere zaštite svi znamo, nošenje maski u većini delu zemlje su pod obavezno i u prevozu i u prodavnicama i shopping centrima. Što se tiče naše zemlje, u svijetu trenutno ima preko 25 miliona zaraženih, to je strašno. Indija je preuzela, nažalost, da tako kažem, vođstvo. Što se tiče naše zemlje, ta cifra pada, mere predostrožnosti su još uvek na snazi, još uvek se apeluje, jer sad zbog te cifre narod se malo ponovo izgleda opušta, pa su opet, da. Škola je počela danas u Srbiji, svi mališani moraju da nose maske, veći deo Srbije, u stvari samo 4% učenika će imati online nastavu, dok će svi ostali biti u svojim učionicama. Svakih 15 dana škola će raditi testove na đacima i nastavnicima da bi se vodila situacija kako sve to ide. Što se tiče ostalih zemalja Evrope koje su takođe danas krenula školska godina, u većini zemalja također su maske obavezne. U Nemačkoj i Švajcarskoj su na primjer obavezne samo u srednjim školama, dok u Francuskoj jedan deo škola neće početi sa radom zbog epidemije, jer je kod njih jako rizično. A ostale zemlje, na primjer Italija, ne znam, dobro, oni Danska već imaju... i Švedska, kod njih nema. Oni nema već imaju zaštita. Taj imunitet. Da, u Švedskoj, na primjer, nema nikakvih. Jel da? Dobro, Švedska je od početka imala potpuno drugačiji pristup. Ali trenutno ima i veliki broj zaraženih. Jel tako? Da. U svakom slučaju, to je to. Vidjet ćemo sad šta će nam doneti jesenji sezonski grip. Kako, idemo dalje. Kako čujemo, čak i crveni milje u Cirihu pogođen. Da, da, to je najnovija danas vest. Da je crveni milje pogođen i da veliki broj tih osoba mora u karantin i na testiranje. Kako? Zbog jedne osobe koja je zarazila više njih. Tako je u svakoj branši. Pa i u toj. Nikad se ne zna. Šta imamo još dalje? Matićevi dani se bliže. Do petka eto imamo uslova da učestvujemo, da se prijavimo za učešće. Biće pola, da tako kažem, pola live, pola online. Mi koji smo iz inostranstva i oni koji nisu u mogućnosti da dođu ni iz Srbije do Ćuprije, moći će pošalju svoje video snimke. To koji će biti jako interesantno, moram da ti kažem. Da, biće. Ništa, mahanje drugarima iz biblioteke Matićeve, jel tako? I hvala na pozivu. I hvala na pozivu. Naravno, podržat ćemo ovu akciju svakoj emisiji. 57. minut, slušamo Đavole, jel tako? Da.
60 minuta o krugu, iz kruga u krug, stigli smo do večerašnjeg kraja našeg kruga. Prijatelji emisije su Kreativna radionica Balkan, Tesa Press, Udruženje Miluti Milanković, portal www.svajcarska.ch, Srpski kulturni centar Vil Mondo Kult, Srpsko kulturno društvo Levačke novine, Udruženje srpskih pisaca Švajcarske, Kulturno udruženje Cirih, Pozorište Horizont, Galerija Perunov, Helse kulturni centar, Bašta svih omobojena, Pozorište Minhin, Rock pokret, Kal Band, Promotiv, Frankfurtske vesti, Skut, Vuk Stefanović Karadžić, Kolo Baden, Televizija Srpske dijaspore, Serbi Info i mnogi drugi. Sljedeće druženje zakazujemo u nedjelju 13. septembra u isto vreme na istim talasima sa istom ekipom. Laku noć, narode!